i jutre. Hvala. Imamo izvlačenje lutrije. Zamolio bih jednu devojčicu iz Dečaka da dođe do mene da izvuče strečke. Prva nagrada je 1 litar vekije, druga nagrada sirup, treća nagrada litar vina i četvrta nagrada koš za slamu. Sve nagrade možete podići posle sutra do sela, dole u prodavnici. Evo prvog srećnog dobitnika koji ima kartu. Ajde mali mešaj. Mešaj, dobro. 59D. Pogledajte da li ima. 59D. Latinica D. Pošaljite koji ima, mi ćemo to da sačuvamo. Ajmo drugi. Sedamdeset jedan D. 71D. Večeras nema da pijete. Treća nagrada vino. 42C. 42C. Idemo i za četvrtu nagradu. Šeme. 99A. 99A koš za slamu. Dok žiri sakuplja poene za gospođu ekipu, na konkurencije predstavljamo jednu šaljivu tačku domaće ekipe. Molim malo. Drugovi drugarice, hoću da objavim moj doživljaj do sada da čujete kako sam proveo. Pa se zamoljavam malo da bude tišina. 41. godine otišao sam u Partizane na 14 godina. Koje sam izdržao borbu, koji sam proveo program, dobio sam oficir major. Izdržao sam do penzije, sve penzionista sam. Sa veliku paru. Imam penziju 2000 dinara. Imam stan, koji je stan dvosobni, pun, ženu. Dao sam konkurs da se oženi, dobivao sam ženu.
žene i stare samo su prilično matore koje ne dolaze ovdje da koriste one u moju penziju, da koristi stan, da uživa. Kad se zamoljava, ima žene tu mnogo i gledaju. Zamoljavam se iz publiku ako ima žena koja je mlada žena. Nije to što je ona mlada, nego da uživa, da se ne muči, da ima paru gde hoće, da živi i samo da sedi u usta. Zamoljavam se, ako ima mlada žena da izađe, da nije stara od 30 godina, molim vas opet, ako ima neka izađe mlada žena. Želja tvoje ime. Kad ste došle Slađa, ja vas opričat ću vas doželja. Slađa, čuli šta sam govorio u klubi, a onda ste zato i zašli. Živjet ćete Slađa. Uživat ćete para dosta u tom stanu. Da uživate. Ja čole, to mi nešto sramotno. A što da te Slađa sramotno? Evo gledaš televiziju, pa gledaš šta je onog dana preko televiziju jedan starac, Stefana Gubja, trči po jednu žensku što je po prvom i kubesi. Pa ovak je Slađa, pa teka, pa te prija, pa vidiš kako sam pedant, pa sam čist, pa sam, nije to srca, a sam držeć, neće se požališ od njih. I gledaj Slađa kako tu ti hode. Ajde da vidim. Vidiš ovdje kao oficir, a ja sam bio sad oficir. A no, hodi čovjek. Nemoj da misli da sam ja nešto nevoljno što ne mogu. Hoćeš da viš kako ja vodim? Pa Slađo, nije lošo to što ste rekli. Pogled čovjek kako ja upam vodim. Ja vam Slađam za pizdu pence ovog. Sad bi ti nešto rekla. Mnogo me sramota. Kuj mi nešto sa mnom i nikako ne mogu da mi ispričam. Jel Slađa, šta te sramota? Danas vidiš kak je režim, kako je stanje. Nego da se stidiš, ja ti smo sami. Priče sve, možeš kod mene šta hoćeš. Dobro, ajde da kažem. A žito? Ja sam nevina. Šta reče? Nevina sam. Ama nije moguće, Slađa. Jesi. Da niste vidu sad puštili jednog lomka. Nisam. Jao, Slađa, pa šta te to zadržalo? Koliko godina imaš? Imam 26 godina. A šta te tako zadržali udaju? Imala sam prilike imala. Mnogo sam prilike imala. I to je sve ljubavi momci među vašim. On sve siromašni. A za tebe malo pričuti. Pa za to iskoči. Ja od Đole. Strah me mnogo. Mnogo me strah i sramota me. Ja od Đole. Znači spavamo li ja i ti zajedno? Jao, Slađa, pa to ovo govor si mi postavlja. Kako da ne spavamo ti dođeš za mene, jesi mlada? Ali sad, kako bi bilo, komšijeće kaže, gledaj, Đole kako uzeo ženu, mladu, a odvojili se. Znači onda on nije nešto u redu, nije sposoban. Govor. Slađa, imam jednog komšiju. On je dosta kurvar i on dolazi kod mene stalno. Aha, nije ženi. Đole, nemoj ništa da se brineš o to. Ja sam poštena, ići nemoj da se sekiraš za to. Pa znam, Slađa, on malo tako, da te objasni. Da ti ćeš tu. Slađa, jer pristaješ ti sad da se ja i ti? Pa dobro čovjek, sam već sve čula od tebe. Ne bi ni skočila da već što da mi pristajem, što da ne pristanem. E pa Slađa, da se poljubimo i da znaš šta je. Ajde. Slađa, jer ti je slatko. Nikada sad ne sam osjetila. Dam još malko.
će se nasitiš. Ima... Ja oslađa što pune grudi. Rekla se da si nevina, ali po ove tvoje grudi tvrde kao jabuke šuru. Ne znam mi muška ruka do sad ne je pipnala. Ti si prvi što me pipaš za ove moje ljubave grudi. Nisam verovala da si ti nevina, ali sad ne verujem. Ja sam mislio dok god ne dođu do Stalomu, ja bi sad to, ali sad ne verujem da si nevina. Dobro, Slavlja. Hoćeš ti da se pođemo na venčanje? Sad, kaži mi šta bih htjela da vam kupimo zlato? Da mi kupiš menđuše. A hoćeš ti Đuše nešto se nišao? Ili hoćeš ono za učiti? Kupi mi Đole, kupi mi opate. A nešto se niša, iću nosim kad ja i ti negdje pođemo u gosti. Lazi u redu. A ove što se lepi na uši, iću nosim svaki dan. Govori ja para imam, ne mogu žališ zlato imam, da ti kupim, da te ukiti, slađala si mi lepa. Kaži šta još? Da mi kupiš 2 prstena, jednu ogrlicu, jednu zlatnu lanče. U redu? Još drugo? Pa dosta, Đole, ne? Dosta. Da mi kupiš jednu narukvicu, jedan zlatan sat. Tako, nemo se stidiš, imam para koliko hoćeš. Eto, Sladja, ti ostani malo, ja ne idem za zlatova. Kupi mi ja, Đole. Ne umoraš, da ti sada dođemo. Ajde, moj se baviš mnogo, požuri. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Pera. Ja se Slađa. Drago mi je Slađa. Ako ne je čika Đole? A, Đole ode do Zlataru da mi kupi nešto. Da ti kupi nešto? Da mi kupi malo zlato. Na tebe? Na mene. A kako si ti na čika Đole? Pa ja sam se za njega udala. Što reče? Udala sam se. Kakva uvova devojka? Pa da. Pa zgodna, zove koga starog čoveka, a? Jesam on staro i on zgodan držeći. Pa Slađo, vidiš ja sam mlad. Aj pođi ti za mene. Ne može. Pa ne mogu. Kako da stavim Đole sad? Molim te Slađo, aj pođi. Ne mogu. Jao, to mi je želja. Samo jedan put da te poljubim. A nemoj će ne iđe Đole. Pa će vidi, nemoj. Ima vreme za to. Će se poljubiti. Ima ti vika. Jao, Pero, a ti mi osjeti. Ne, čika Đole, aj da čestitam. Nekaj se sreću. Kako ja prvi kušija da ne znam. Pero, ja nisam mogao da ti izvestim, ali u redu da čestitaš. Aj, nekaj se sreću. A čika Đole, a da čestitam i na mlada. Kako da ne pa sa njom da ne. Nekaj se sreću. E pa, šta je ovo? Dobro si došao, Pero, znaš šta je? Mi idemo na venčanje. A ti će pođeš da se potpišeš. Zato što, kao će budeš starešva. Ali, Pero, nema više ono da pričamo bezobrazno. O što bilo pre? Nema, mi smo to vratili sad. Vratili? Odvoditi bude po centrima. To nema više. I onda postajemo povratili. Evo da se postajemo povratili. Pero, čekaj, mi smo povratili sad. Pa ja povratim ne. Ispoštovanje. Pa ispoštovanje, dobro, vjerujem ja to. Sada idemo na venčanje. Slađa, pojuvoćeš se. Ne znam Đole koju da uzim. Čuo sam u crvenu na radost. Na radost. Da, to nego u grudi. Ovdje ti će Pero nositi zlato. Zahvaljujem se publici da nije bilo ovo, ne bi došlo do ovako u mladu detence, ali ima prvo do pence. Predstavit ćemo se domaća ekipa svojim programom.
nešto pitam. Pitajte. Pošla sam za Podinu, pa ne znam kako je to selo. Da biste mi rekli nešto o njemu. Imam tamo neku rodbinu, znaša, imam nešto i za udaju, za ženiku, pa bih raspitala sam tom selu. Evo sad ću da vam kažem. Drago moje mesto, spominjano svud i često, zaostajalo u ničemu nije, nalazi se na jugoistoku Srbije. Na levoj obali Toplice reke, nastalo je godine neke daleke. Naseljena pokraj reke je Padina, a selu dadoš ime lepo Podina. U Podini ljudi žive i svemu se lepom dive. Seljaci se, brate, muče, ali žele da nauče, a dosta su vredni, radni, ničeg oni nisu gladni. U Podini mladi ljudi ostali, za pečalbu nisu znali. Pokušaše fudbal da igraju, ali izgleda da sreće nemaju. U finalu opštinskoga kupa Pekovac ih sad pretupa. Za 5-1 tad ih pobediše, u Podini baš se teško diše. Ali oni sad se ne predaju, piju pivo, u Boga gledaju, da će neki oblak ljuti, za Toplicu dobro da zamuti, pa da krenu i mladi i stari, u Podini, brate, svi su zadribari. Uzmu srpce i zagažnje, onda krenu bez imalo pažnje, od Dojevca do Prokuplja, samo neko džak skuplja. Pršti moda, sva se muti, ne sme niko da se ljuti, neko prži, neko vari, Podinčani, svi ribari. Dobro jedu, vino piju, očuvari sad se kriju. Podinčani sad planove prave, rešili su i most da poprave, a na njemu mnoge rupe, popravke su njine skupe, a puteve ljudi preorali, dok im je međa, valjda nisu znali. Podina je po nečem čuvena, bez nadimka tu čoveka nema. Svaki čovek svoj nadimak ima, nadimci su dati, ama baš skoro svima. A stočarstvo, ovde razvijeno, svi čuvaju svinje, sad u groblju eno, u dvorištu školskom farmu napravili, svinjive probi dvorište prerili. Tu se deca uče, paze, svinjske izmete da gaze. Našem selu ovo dosta prija, jer stočarstvo ovde se razvija. Podina je po nečem čuvena, nigde ovo vala nema. Pričale su naše bake, nikad nismo glasali Poljake, ali ovde to se radi sjajno. Za Poljake na glasanje tajno, ni po babu, ni po stričevima. 6 kandidata za Poljake ima. Ali unosan to je posao sada, s malo muke, dobre je zarada. Našem selu samo fali jedan trafo, jak a mali. Gornju malu, sijalice krase, a u donju bele sveće znasi. Nadamo se autobus da prođe, a to vreme teško će da dođe. Jer nama je, brate, dato da gazimo retko vratu. Od kada smo telefonu uveli, mnogi su se brakovi razveli. A kad dođe zima, u Podini svega ima. Imaju, brate, dosta da dočekaju svakog gosta. Pa uz karte, šah i vino provode se oni fino. Šta je ovo što ste se skupili tako? Ko ste došli? Da gledate pozorište? Ej, da vam kažem. Moj Dobrosav otišao ženi u pozorište. Ako ga vidite da držite ga, a ja ću da idem komšiju Gojku da ispečem jedno pile i ću da natočem malo lince da ga zadržim, znaš, da mi popravi jedan usisivač. Ali ako vidite Dobrosava, zadržite ga života. Ajde, donesi nešto da ja se domeđe. Tako je teko. Tako je teko, svi ti traži, a niko ti ne dave.
Tebe ne daš na koju stranu da se okreneš, Ajde, stedimo. Ajde, zameriti malo. Dobro je, polako bre, nisi malo da sutra, Stavim bre tako gledaš. Stavim bre gledaš. Ajde pešta. Beži bre tamo bre. Kako? Jo. Tu je sad pa kaj bre? Nisi bre do sad, 2 sata, koji misli vrata da otvori. Vojsku ulazi brzo. Bre, koliko me ima. Danas ima, nema nas ima da već sam bliza rad. Ovo je teo što mi tvojim čestra malo stvarno ono brava. Daj mi to. Daj mi da popijemo i da pojedemo. Ovo je sad i gladna i skrpljena. Dakle me, svi stvari me, niko mi me ne dao već. Odakle me, neka to ne treba damo. Mali si to gađa. Ti gađa ti danas dan. Znam koji danas, sve to veze ima bre. Ima gađa. Znaš ti to, a? Ako ne veruješ, pogledaj u krpeno kojem dači. Ima su ti to, a? Ima bre, ima. Pogledaj. Vojsko, tvoja mesta. Nemo Turci da udare na prepad. Širom otvorite oči. Jezde stvarno. Ima? Ima. Pa šta ti ja kažem? Ti vojniče! Ti! Šta to radiš? Piše pisma, ne obično iz ljubav. Ti pišeš nekom ljubavno pismo, gledaj kakav ti preleviš mokrav. Ko će tebe bre tako? Sredi ste bre malo liči na čoveka. Ti mene, ti me voli moja perka. To ja? Mani ga gazdo, mani ga njega. Nego znaš ti gazdo ti šta se radi na današnji dan, a? Pa nemam ti ja veze, pojmu ti nema šta se radi. Nemaš veze, a? Nemam ti ja veze. Ali gazdo, neće se kolat? A je. Čero, Čerko, Perko, daj taj kolač vam. Gledajte koji Čerko, čuri ga ti. Ne znam naske konike će temo i volimo radu. Moj gazda, ne znam šta. Nož bre gazda, nož neću valjda sa sekiru bre. Pa dobro ne steći se ko je dao Bog bre. Steći. Ajde gazdo. Steći u Boga bre. Ona je se bre.
Mikrofon bre. Jutarnji petlovi nesu zapejali, a ja se izlegova kao slobila da ti napisujem ove pisme. Pa uzeli bičkiju da zaoštrim pravez, a ono mesec isterio zubi, kad gaknem će kaže konzerva. Ali to nema nikakve veze s ovoj naše pismo. Draga Perso, dječica moja angorska, tvoja ljubav za moju je vezana ko malter za ciglu i makovi na čerevinu. Perso, za tebe i za našu ljubav sam najbesniji kučki u selo bi se paja, a u ipeto banku ko ti dada na prethodar da sebi kupiš rakruci sa rakruci, ti nemoj da go trošiš, nego učuvaj od mene kao ober. Ako se tvoj tatko i majka dvaja od mene, ti nemoj da ga slušaš, nego pobegni se od mene.
A kad pobegneš, ja znam ko će ti praviti. Ali ima da živimo nov život. Ali ako mi se neki umeša, nož ću mi skršiti, a zubit ću mu starine da ga ne može zakrpim i nešto u sobi užitaju. Ako mu to ne pomogne, noge ću mu se sekirati i seckam, ko tika me star mesec se pita. Draga perso, moji savjeti su ti mnogo bistri, ko mutna toplica, pa ti razmisli. Plava lampa, zelen gas. Dođi perso večeras. Mesec sija, ko te psija, beš me perso, volim te ko Boga. Mnogo te voli tvoj miluci. Nema više? Nema više, jao perso, jao. Marš tamo me, pisma si mi pišete, a? A ne otkud dat, a ti me, marš mi ti tamo me, skupi se! I ja ste tu. I dobro, kasnije još. Ja ću još malo, znate, ja komšija, možemo još malo da te zadržimo, a ja i ti. Ja se dobro, ja. Kuc. Dobar dan, beri tu štetke. Kude bre? Ana ti. E pa ja dođu odpišam ovo moje dete u školu. Ne dopišete? Pa dobro, to je sve jedno isto. A upišam, a upišem, isto je. Ima li tortu? Tortu? I ja umetim tortu, 3 jajca, 3 prsta da poidu. Nego policajali mi kod košta, odmah si bio tortu, pa nema meni. Ne tortu. A tortu se zabaviti, takoj. Ima li knjige? Knjige? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ima je za vas sve. Ne knjige. A knjige se zabaviti, takoj radajte. Takoj, ima li sveske? Kad ti moj muž na trupi treske. Ima da pusti Stefan Sporet. Ne treske, sveske. A sveske se zabaviti, takoj radajte. Takoj. Ima li srce ovdje? Ti mom dađe do visoko srce, ja ću to ovako. Ne srce deteta, ne srce olovke. A srce olovke, zabaviti, tako radojte. Ima li gumu? O, radojte, te si meni donesi traktorsku gumu. Ne traktorsku gumu, već gumu pelikana. Gumu pelikana? Jao, prosto ženo. Pelikana. A pelikana će se zabaviti, tako radojte. Ima li lenir? Šešir, kad ja opet od mojega bude šešir, ima da bude kolektiv. Ne šešir, već lenir. A lenir će se zabaviti, tako radojte. Vaše ime i prezime? Ivica. Koje ste godine rođene? 56. Molim? 45. Upisno, slobodno. Majke, dirajte? Ja, Bertu, sedice, ja zabravijovo malo sinice, znaš li čas smo policali mi kokoški, pa nemam jajce, pa malo sinice domenite. Ne, hvala mi se. A, tako je, valja, izvolite. Hvala. Vidjenje. Na brzinu po pismu, pa krene života ti da ne dovati, znaš, još neki put se ispravljamo. Dobro mi došli, braćo i prijatelji. Ko je došao, dobro došli. Ko to došli u dobroga naša. Vas da nam dobri dolazili, a zli zalazili. Prve čaše za dobro naše. Srećan dom i domaćin, srećni gosti i prijatelji. Sreća nam zastav. Zdrav si desni, nadaj se levi, pravda sreću deli. Dižem ovu flašu vina za domaćin. Draga publiko i poštovani žiri, svi nam zdravi i veseli. Da nam Bog da mir i slobodu celom svetu i srpskom narodu. Da ne bude nikad više rata, da se volimo kao brat, da se prebrodi svaka kriza, da imamo što više deviza. Mi nismo večeras ovde da se svađamo i tužimo, već da se družimo. Ovde smo da pokažemo znanje, da nam susreti sela ostanu u lepo sećanju.
da nam žive zemljoradnici, seljaci, službenici, činovnici, a i milicioneri. I svi redom nek se množe, a nek radi ko koliko može. Da nam se rađaju deca što više, jer se naše škole zatvorišu. Da izrađujemo što više vodovode, jer ćemo uskoro ostati bez vode. Domaćine, rodila se šljivola hrana, a u kući žena pijana. Kada dođeš kući, da te motkom pije, a tebi da ništa nije. Kad u kuću ulaziš, na kolena da laziš, da gaziš bos po mrave, da mužeš ovce i krave. Rodilo ti povrće i voće, a ostalo koliko hoće, da se ponosiš omladinom, košaran riba dubinom, a mezer jašinom. Kćeri da udavaš, njive da ne prodavaš. A sad, poštovana publiko i dragi gosti, dok vas gledam, recite mi koju zdravicu. Zdravicu predam vama, a ne povedem sve po nama. Živjeli svima koliko vas ima. Živjeli! Šelo! Šelo! Ovdje sam dobro. Jesi rekao, vreme vidno. Pa tu sam nešto, mi bolesno sam, boli me glava. Strašno sam bolesno. Boli se glava. Da. Ko sad? Šta je ovo? Zašto nisi već bila? Evo, sad ću ga počistim, dobro. Zašto ti koji je ovo? Pa znam da vidite. Evo, znaš da vam dolaze večeras gosti. Pa što mi nisi rekao? Znate se dečko? Pa evo dolaze. Evo dobro što ste došli. I mi se vas nadamo, ako ste mi smo se, znate, spavali. Izvolite, ulazite vas na mjesto. Mi se vas nadamo, evo ti si bio u Skoldara. Ti si bio u Skoldara, to sad se bio. Mogu? Nedelja je svijetsko i liči u svetu nekog naroda. Čim rano jutro kroz trubu pekla najavi lepo praznično doba. Cela priroda postaje svetla, ko nameštena gostinska soba. Radost kreperi bez trunke boljki u srcu, kao biser u škori. Neko se brije, neko se šiša, nekoga san voza kolađa. Nedeljom ne treba da pada kiša i niko ne sme da se postaje. Kao leptir oko sveta, lepti mama oko spolja. Miri zaprške, ceo šor slavi, kipi papić, narod se pita. Nedeljom niko ništa ne radi, samo se jede, pije i skita. Dok stupa puši i pita raste, iz gramofona izleću laste. Kotač nekosi, kovač nekuje, mlinar se proteži na brdu vreća, a roj pčela vazda uzbuje, krčnica na vrhu sveća. Samo po neko, većinom starci, prave stoku na pijaci. Jedan kravu, drugi bika, treći debele volove kiste, pa svi u krčmu se ključa svirka, da gucnu samo po jednu pivu. Uveče krčmar iz tog budžaka iznese pun džaka. Nedelja liči na svetu priči, prazni su vodi, sveću, zracima. Nedeljom i sunce besposluči, svetom po reci i šumarcima. Nedeljom i nas obuzne želja, da svaki dan bude nedelja. Pa ovo je dobro. Pa rekao si ja da ne volim svoju majku. Da ti rekao da ne volim je treba neko sve ovo dobro. Moju majku. Pa da
volim slušati to mira, ti znaš kako ja ne volim to pepeli. Nije ono što ti loša ko ti što ne... Ma nije, kad je ne voli nije, koliko nije, kad nije, ne voli nije. Sad će da ti tišina da ono govorimo, da ja bi rodilo pepelo. Ajde samo da da peva, ne voli mjesta, ne voli pa... Pa ne voli pa... Ne voli... A voliš pjeću pevača? Nisam pevača, ne pežuje.
su mi uzele, dobile su mene, lepe zelene oči nevene. Prvo me očarale, pa mene zašarale, lepe zelene oči nevene. Samo su me varale, pola su mi sparale, lepe zelene oči nevene. Prvo me očarale, pa mene zašarale, lepe zelene oči nevene. Samo su me varale, pola su mi sparale, lepe zelene oči nevene. Došla majka. A što si te idu što mogu se govi, a što će biti tvoj deda? Moju komediju, i su golemi gosti. Pa je Bora, tu ide Bora. I šta će mi tvoj deda? Ti znaš kako ti svi voli. Šta će? Šta će? Da znaš da posneo, da on daj voli da nas zabavlja. Pa neka zabavlja, ja neću. Čujte ljudi, što ću da vam kažem, sve istinu neću da vam kažem. Jednog jutra čudan glas se čuje, žena mužu strogo. Čuješ li me, moj čoveče mili, više ovako ne može se živjeti. Evo tebi što je posla prva da nacepaš i unese sebe. Drugi posao neće težak biti, moraš muže kuću počistiti. Počistiti i sudove oprati, ali polako da te ne strah. Da se dereš i nemoj da ludiš, nemoj muže ženu da probudiš. Tvoja žena treba da ospava, da je sutra ne zaboli glava. Za doručak to će sama znati, bela leba i masni ćevapi. A muž može i crnoga luka, a nek crkne ako mu je muka. Nek se hrani tvoja bela dika, za tebe je muže kisela paprika. Ajde muže, nemoj da se kesiš, stiglo testo treba da razmestiš. A i posle, nemoj da mi dremaš, odmah treba večeru da spremiš. Za večeru da nam spremiš pite, imat ćemo gosti ponositi. I strepulju da doneseš hleba i ostalo što za gosti treba. I rakiju što treba da piju, dovesti ti muže, opaj se piju. Spremi krevet gde treba da spiju. I jastuče sve od perdu sitam, ti si muže čovek nevaspitan. Pa ti posle idi u vodenicu, da ja spavam među njih bojucu. Kad je čovek razabrao reći, ovom stocima ženi si veći. Pa kad skoči ko ćurami plata, pa dokopa ženu oko vrata, grdno viče, ali strašno tuče, jadna žena početna javače. On je pesan, a tesna je soba, popadaše po trbuške oba. Vidiš li ženo kako muži biju, opet vodi, popali su biju. Čuješ šta sve ova ispriča, a? Pa da se znao, nikad te ne bi uzeo. Ma čudno ne pričam, ti kad si mene uzeo, ti si premije uzeo. Znaš li ti ja kad prođem kroz selo, pa kad se naplakam, kad se našminkam, pa kad mrzne oko, pa spukovi za niše, oni pogleda, oči će mi spadne. Duše, neću da kažem, mi ti si lepio. On je brkovi ti kupio ovako, a brašće ti kucnati kod deće do tebe. Ne bi ono tebe. Nego normalno zagovaraš ženu. Što si tatka na mene? Ti znaš da ga najmanje volim. A šta je? Svi ti moji nas vole? Najmanje volim. Pustit će mi ti pratiš pa Krstijanče ti zove. Ti znaš da mi ne živimo zajedno. Pa da živimo, ali zašto si ga poznao večeras na posao? Ma taj čovek nikad ti ništa ne dira. Jer znaš i stava da ti po ceo dan prugu svira.
kad mene boli glava, da mi treba pevaš nešto. A glava da ti upeva, pa ti znaš lik u mojoj glavi. Pa ti znaš da ja pevam ko prase, pa da je glavi logu u kubirsku veselu. Tako tako ne kako što nego, može ti sam. Moj gol šira Ramatolov, a će čuti. Pa nešto mi najbolje ti uvijek. Ja volim život da pali žele, posljednji boje kakav zove, da volim ovo pevam se i pije, uz lepe žene nikad možda nije. Zatim ovo pevam se i pije, uz lepe žene nikad možda nije. Jednoga dana žalići mnogi što me više nema, ostati pesma i uspomena na posljednje poema. Jednoga dana žalići mnogi što me više nema, ostati pesma i uspomena na posljednje poema. Da uzme od života svog, na rođe noći